Ciao. Hvala, sedam. Gdje ste vi? Džaja, plas. Jelde Džaja, plas. Dolazi. Kute kode. Ekipa za pet. Thank you.
Crno ti se piše, sve ni. Crno ti se piše. Samo da učim. Na prvo ono, ja na utrbu. Ne, svoje je ovdje. Ajde, ljubite se vas dvoje. Aha, što ovako je? Možda. Dobro, bravo. Thank you.
se. Medička smo je sam sve tomate i ja. Ali, a to mogu mi čanci. Hajde ovdje ovako, ovako se ukrije, može. Hajde ovdje ovako, može tako. Ajmo čelo uz čelo, naslonit. Poljubi je, brate, nema veze. Da. Tako se mama ljubi i sestra i tetka. Aha, ajmo ispadano, možda. Možete na svom čelu.
Да, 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 да